sad, zamislite da ovo nije ovako, nego da je dinamika otplate ovih kredita bila mnogo drugačija. Da umjesto da vraćamo 25.000, da mi vraćamo, na primjer, svega 5.000. Na primjer tako. Znači, nije 25 otplata, nego je bila minus 5. I sada, imamo profit od 10, on servisira ovih ovde 5, ono što ostane je još 5, znači to je ovo. Imamo ovde 10, imamo ovde minus 5, ovo što ostane, to je još plus 5. I toliko je povećano ukupno stanje na računu. Sa tim novcem, tih dodatnih 5, ulažemo novac u nove zalihe, pa povećavamo ova obrtna sredstva za još 5 i to sad ide na 55. Ili u prevodu povećavamo ovo za 10%. I sad, ako povećamo ukupna obrtna sredstva za 10%, to nama omogućava da nam i prihodi porastu za 10%. Pa će prihodi sa 100 skočiti na 110, odnosno za tih plus 10. A s druge strane, troškovi, oni će takođe u jednom delu samo biti povećani. Ja kažemo da ćemo možda tu i čak izvući neku ekonomiju obima, pa ćemo zbog malo većih porudžbina dobiti neki popust. Da ne komplikujemo mnogo priču, ovih 65 će onda skočiti na 70, odnosno bit će uvećano za još 5. I sada, gledajte šta se dešava. Ovde imamo rast prihoda od plus 10, a ovde imamo rast troškova od plus 5, ovi ostali troškovi ostaju da miruju. U tom slučaju, naš ukupan profit se sada uvećava u odnosu na ovaj inicijalni scenario za još 5. To je razlika između ovoga i ovoga. Znači, napravili smo dodatni profit, omogućili smo sebi da rastemo mnogo brže u narednom periodu, bez ikakvih dodatnih kredita, savršeno.